Iau, arge, iau, arge, fuck you! Cu e tocme pe să vii să-l pasiv, iri, iri, iau, era gata, măi, pe ce, mamă! Pozdrav svima, ljudi, ja sam Iggy Player i dobrodošli nazad u Ark Survival Evolved. Pogledajte, drugari, šta sam sve napravio, ogradu, oh! Hteo sam da završim i ovaj drugi deo ograde, inače, ali kad sam vidio koliko mi treba materijala da bih završio ovo, rekao sam možda u sljedećoj epizodi. Inače, danas nas čekaju velike stvari. Prvo, napravili smo sedozovu našu ptičurinu. Inače, da bih napravio platformu za nju, moramo da budemo 80. level, a ja sam tek 74. level. Oh, to je veliki bullshit, ali šta da se radi, morat ćemo da ga izlevelamo. To je sve što nam je ostalo, samo trenutak dođi. Evo ga i Kloki, gdje si Kloki, šunto jedan, beži, ti si sad mala ptica. Ne interesuješ me, kvecal sedal, ali zato imam ovo sve sedlo. Oh, oh, drugari, pogledajte me, pogledajte. Yes, yes, bitch. Oh, okej, malo sam se uzbudio, ali sve u redu. Lisa, gdje si Lisa? Lisa, još ti si level up. Drugari, ne mogu da je dohvatim da je udarim. Mnogo je velika. A ti, Jennifer, Jennifer je level up. Da li vidiš? Vidiš kako se treba level up? Oh, dođi Jennifer ovamo, mani li su one šuntama, ne zanima nas. Plan za danas glasi ovako, idemo ovde, tako je, idemo u snežnom biomu da vidimo šta se tamo dešava i napravio sam nam drugari fjur, kako god se to zvalo, to nam služi da nam ne bi bilo hladno tamo, tako je. Imam da vidite kako sam sladak kad ga obučem, yes, i puške drugari, puške, mislim da je krajnje vreme da napravimo pušku, firearms, long neck rifle, yes, long neck rifle. Yes, ima tebe da napravimo i treba nam ammo. Treba nam simple rifle. Koliko? Samo 38. Treba mi još gunpowder. Da li imamo nešto charcoal ovde? Ovde nemamo ništa od charcoal. Jao, fuck, treba mi charcoal da bih napravio još. Moramo da isparamo ovo malo drva da bismo mogli da napravimo charcoal. Treba nam još meci. I one trunk dart. Tako je, moramo da se opremimo maksimalno. Kako je ovo veliko. Neka se to malo krčka i drugari, umeđu vremenu dok nam se to tamo krčka, treba nam charcoal ili još. Stavio sam sedlo na sarkoa, sarko je level up, yes, idu movement speed drugari. Idemo da ga probamo, inače još uvijek ga nisam jahao. Kako izgledu, oh, yes, yes, ko sad sve nevera pada. Jo, kako sam samo opasan drugari, idem u vodu. Da li ima neki drugi napad, ne, nema drugi napad. Kako je brz, yes, bitch. Yes, bitch, ko sad smesarom da se kaču, FPS opada, šta me briga? Evo ga Sarko tamo, ne Sarko, Spinosaru, zaboravio sam imena. Koji je level? Beži gore, ne mogu da vidim koji je level. Level 3! Dobro što je mali level. Da vidimo šta ovdje ima. Šta se ovdje rešava sve? Jeli parasaure? Pih! Što se sada kači sa mnom? Pih! Pih! Tako je, bolje bi ti bilo da bežiš dok nam se krčka tamo charcoal, da vidimo šta ovdje ima sve, a? Turtle! Bolje bi ti bilo da mi ne prilaziš. Sad imam krokodila. Yes! Popeli smo se na vrh ovog ostrva. Yes! Ja sam king! I nemoj neko da se kačio sa mnom. Ovo je moja teritorija. Šta je ovo ovde? Ovo je ovde biljka. Pomislio sam da je dinosaurus. Inače, drugari, još jedna stvar. Ako budemo imali vremena, posetit ćemo našu staru bazu, našu prvu bazu koju smo napravili. Da vidimo šta nam radi Jimbolino i Amazing Joy, ako su još uvijek živi. Ako su još uvijek živi. Ćao, Dodo, pih! Gdje si krenuo? Vidjeli ste, krenuo je na mene! U redu, istražili smo ovo malo ostrvo, nema ništa zanimljivo, verujte mi, ništa zanimljivo. Idemo nazad, da pokupimo charcoal, da napravimo još metke. Goddammit, beži drvo! O, koliko je ovaj krokodil jak! Cijelo drvo je strušio! Idemo nazad, da uzmemo charcoal, da popravimo, ne da popravimo, nego da napravimo metke i onda da napravimo one darts i krećemo, i drugari, krećemo u snežni biom da vidimo šta se tamo dešava. Nadam se da ćemo da nađemo vuka i da ćemo da ga tameujemo, stvarno se nadam. Još uvijek nisam vidio ni jednog vuka, tako da bilo bi lepo da vidimo nekog. O, kako je brzo u ovoj vodi, drugari, ha! Idemo kao civilizovani ljudi na kapiju, a ne da zaopilazimo tamo, oh, kako je to bilo samo nekulturno nas. Sedi ovdje krokodokodilo, odmaraj se, iskuliraj malo, uživaj u životu dok još možeš. Napravio sam još campfire da bismo ubrzali proces. Pogledajte kako sve ovo samo gori, drugari, o, kako je ovo cool. Kako je cool, osjećam se toplo. U redu, ne mogu više da čekam, fuck. Ne mogu, ima sve da uzmem, šta je sve ima, gaši se bre.
Koliko ima, toliko ima, šta me briga, imamo 21 za sad, nije loše. I druga puška je gotova, yes! Inače, u jednu pušku ćemo da stavimo za uspavljivanje, a u drugu ćemo da stavimo prave metke. Jer nemaju se zezanje sa mnom, da vidimo kako izgleda puška. O, drugari, kako je cool! Gdje je Dodo? Jo, moramo da zveknemo jednog Doda, drugari, za početak. Moramo da zveknemo jednog Doda, moramo da ga skinemo. Jer ovo više nije Alex Survival Evolved, sad smo prešli u Counter Strike i COD. Jao, vidite ga. Pe! Yes! Yes, Dodo, a? Ne, puška je fenomenalna, jako mi se sviđa, a ja sam inače pro COD CS player. Da? Idemo da uzmemo furu i krećemo u avanturu. Nadam se da smo sve stavili što nam je trebalo, da su sve zalihe tu, na mestu. Puške su repetirane i spremne za paljbu. Sada će da vidi Ark sa kim će da se kaču. Inače, po Arkovim standardima mi smo bogati. Čisto da se zna. Tako je, bogati smo, jes pticurino, doći vamo. Ja sam bogat, leti. Leti pre. Leti prokletstvo, zašto sam te tamo ovo. I još jedna stvar, pogledajte ovo. O, gde? A, drugari, poboljšali smo zatvor. Kako je sada cool. Imamo ove platforme što čini stvari mnogo lakšim kad ubacimo životinju unutra da je tejmujemo. Karno, šta radiš ti ovdje blizu moje baze? Ovo je relativno blizu. Koji si level? Level 2? Treba mi level, dođi vamo. Dođi vamo, nećeš ti stvarno da se kači sad. Pe! Pe! Ne možeš ti ovu pticu veliku da poberiš? Oh, Flappy! Tako je, Flappy, pokaži mu ko je gazda, pokaži mu šta tvoja krila mogu sve da urade. Da li planiraš danas da ga ubiješ možda? Tako je, bolje bi ti bilo da ga danas ubiješ. Uzmi malo, jedi, znam da ti treba, ti si velika ptica, tako je. Yes, da li smo level up, level up! Yes, u atak, treba na malu atak, pošto ćemo da levelamo usput. Kako je epic kada letite sa ovom pticom, čujete kako krilima maše kao vetar. Jako je epic, da vidimo da li ovdje još ima neki opasan dinosaurus da se približava moje bazi, a? Tako je, nema nikoga, kad napravim puške nema nikog. Sem ludog Karnoa. Sigurno je bio šunta pa je zato krenuo, nije znao ko sam pa je krenuo tamo. Eno je naša destinacija. Poprilično je daleko, pešaka kad biste išli do tamo jako bi vam trebalo vremena. Pogotovo ako nemate raptora. Jao, jao, i htio sam da tajmujem onog Galimili Muosa. Onaj dinosaurus što je jako brz. Što kad smo tražili kloki, na njega smo nižli. Da, želim i njega da tajmujem. On mi se jako sviđa, jako je brz. Jako je dobar za kopneno... Za kopnenu transportaciju. Oh, vidite da ja znam fancy reći. 33. level Yeti. Jao, kako bi ga tejmo. Erice, nije sad vreme da koveš. Nije sad vreme. 33. level, a. Jao, da imam vreme, tejmovao bi ga. Ima neka da ga tejmujemo. Možda naćemo još neki veći level. Imamo crveni drop na vrhu ovog vulkana. To je znak. To je znak da moramo da idemo gore. Da istražimo, da vidimo šta nam taj drop daje. Možda ima mitraljez. Vidio sam da ima mitraljez i drugari. Koliko je to te cool. Ovo nije crveni drop, ovo je ljubičasti drop. O, to da sad nisam vidio, da li sam vidio? Da jesam, a igajca, nemoj sada koveš. Nemoj sada koveš, o. Inače, ovo mi je prvi put idem na vrhu ovog vulkana, čisto da se zna. Nisam do sad bio ovdje, ne znam ni šta je. Da vidimo šta nas čeka ovdje, da li ima neki cool item. O, o, da li ima nešto dole. O, sada ćemo da istražimo, da vidimo šta daje ovaj drop. Polako. Water jar. O, fuck you. Ima da uzmem, ali fuck you! Znači, kad nam treba metal, znamo gdje da dolazimo. Igrice! Igrice! Prekini da koješ! Stop it! Stop! Tako je, bolje bi ti bilo da prekineš da koješ! Ovo je loš trenutak! Uuu, šta imamo kristale? Moramo da uzmemo malo! Moramo da uzmemo malo da ponesemo, treba mi! Sleti! Uuu, šta su kristali? Super je, super je! Jako mi se sviđa kako ovo izgleda. Uzeli smo malo kristal, da imamo za poneti. Jer zašto ne? Zašto da ne, može, mislim, imam pticu. I evo ga, čuveni snežni biom. Drugari! Drugari, gigantosaurus! Gigantosaurus! Yes! Level 5! Level 5! Tico, stani! Da li možemo? Da li možemo? Imamo! O, glas bi otišao. Ne, ako padem dole go! Sigurno može odavde nekako da se tejmuje, mora da može. Dobro, samo treba da namestimo pticu, to je sve. Oooo, druže, kako si veliki! Nemoj da se upiješ! Bre, šunto, kako? Stani, bre, lepo! Pa, hoću da te tejmujem! Leti gore! Leti gore! Imamo 43, da li će da bude dovoljno? Pe! Da li se... Jesam, pogodio sam ga! I ljuti je! I ljuti je, tako je, stani tu! Stani tu, odmori se! Odmori se kad ti kažem, nemoj na ovamo da ideš.
Nemoj na ovamo da ideš, moram da te tejmujem! Još 18 strelice pre imam, ajde padni dole! One svesti se već jednom, buri drug! Još 3 strelice samo imam, bre! Sarađuj malo! Sarađuj malo samo! Vidim da te pogađam! Još 2 strelice! Please! Ahaha! Nemamo više, proklete Trunk Dart Carov, ne mogu da verujem gdje se nalazimo! Gdje se nalazimo? Nalazimo se sa leve strane vulkana. Idemo nazad da napravimo Trunk Darts i vraćamo se, fuck! I evo nas nazad, polako, ali sigurno stigli smo. I vreme je da napravimo još... Parkiraj se! Vreme je da napravimo još... No, još Trunk Darts! Nadam se da će Gigantosaurus ostane tamo. Vatra je se ugasila! Treba nam drvo, ovdje imam drvo. Koliko je sati? Sada je 15 do 7. Mislim da ćemo do 8 sati da budemo gotovi. Yeti! Da li može da veruješ šta se desilo? Letim ti ja tamo, pored vulkana, znaš vulkan gdje je? Da, znam da znaš. I letim ja tamo i vidim Gigantosaurusa! I ne stanu mi Trunk Darts! Da li može da veruješ ti to? Ja ne mogu da verujem! Jako sam se razočarao! Jako sam se razočarao! I nakon farmovanja cijele noći imamo 94 Trunk Darts i 42 metka. I nadam se da će to da bude dovoljno da kilam onog, ne da ga kilamo, da ga ne svestim onog, onog Gigantosaurusa šuntovog. Oh, kako mi je krivo, ako ga sad ne mogu nađem, oh, nema šanse, neću ni da razmišljam o tome. Ima da bude tamo, prosto moram da verujem da je tamo. Ovde negde sam bio video albino T-rexa, ovde negde je bio. Beli, rekli se da je to albino, ovde sam ga negde vidio, da li je još uvijek tu? Ili je ga neko pojeo, a? Da, eno ga albino T-rex. Evo ga, level 8. Ali idemo da tejmujemo Gigantosaurusa, njega ćemo da tejmujemo u nekoj od narednih epizoda, sad hoću Gigantosaurusa. Arđi, beži Arđi, koji si level? Da li vredi da se vraćam i po tebe? Level 1! Bolje bi ti bilo da bežiš odavde, da te nisam pljunuo! Toliko si stav da moja, da ima da te pljunem i da te ubijem. Evo ga drugari, evo ga Gigantosaurus, tu je! 94 strela, 94! Trebalo bi da je dovoljno, prokletstvo, nisam Ark stručnjak, ali mislim da bi to trebalo da je dovoljno. Yes! Ovo je super! Ovo je mjesto super, ako ne iđe, samo ćemo da odletimo. Pogledajte ga kako nabija glavu u grafiku! Zašto to radiš? O, ne smijem da ga gađam tek tako! O, ima da promašim, a imam još malo! Inače imam na pticu, na flap ja sam stavio Trunk Carovs. Napravio sam, za slučaj da se ovo čudovište... Dobre, ne možda mu hvati. Stavio sam Trunk Carovs Arrows na flepije, u slučaju da ga ne tejmujemo skoro 100 strele. Sa skoro 100 strele, to je strelice, kako ih ja zovem. Gde si krenuo? Pogledajte ga kako je šuntav. On ide i ubija i dalje sverelom, ja kao da ga nisam ni gađao. Jao, ne mogu nigde da ga nađem, samo se gubi, samo ide negde. Ne, ptico! Fuck you! Fuck you! Gigantosaurus je ovdje, dođe vamo brzo! Ne, tu! Beži! Ptico! Jao, ko je dug... Dođe vamo! Vamo dođi! Si normalna bre! Jao, Arđi, fuck you! Ko je dug me bese, visel, pasiv... Ili... Jao, jedna ga tamo je, beži vamo! Fuck, dođi vamo! Yes! Ne! Ne ide! Ide! Čujem ga, ide, fuck! Oh, drugari, fuck! Ovo je bilo jako blizu, moramo negdje... Ne mogu da verim da se ovo desilo! Drugari, ne mogu da nađem Gigantosaurusa nigde! I jako je, ne znam, mnogo sam ljut, problem je u tome! Što, ajde, pored toga što sam 100 strelice potrošio i ništa, bez obzira, nema veze to, problem je u tome, imao sam samostrel i strele na kvecala, na flepija stavljenog i na svakih 10-15 strele, on beži na sve strane i ne mogu da ga stignem i topar mu sigurno padne, vratim mu se na normalno i ne mogu da ga tejmujem, prosto je nemoguće za sad, tako da drugari, dva i po sata pokušavam da ga tejmujem i ne ide mi, ne mogu, kao što rekao, na 15 strele i ne stane, samo krene da beži, a brzije i otide negde. Tejmovat ćemo ga u nekoj drugoj epizodi, želim danas nešto da tejmujem, ne mogu više da gubim vreme na glupog
гигантосауруса јако га мрзим, јако га мрзим. И ево нас според зимског биома, сада ћемо да уђемо, али пре него што уђемо морамо да се обучемо јако лепо. Da li smo se lepo obukli? Jeste, pogledajte samo kako sam sladak, drugari, zašto ne mogu da se vidim? Zašto ne mogu da se vidim? Hoću da se vidim, pogledajte kako sam sladak! U redu, obukli smo se, spremili smo se, hajde da vidimo da li možemo da nađemo Vuka, da ga tejmujemo. Imamo T-Rexa ovde, ovde sve već drugačije i krene vetar jak da duva. Oh my god, imamo Carnoa. Imamo T-Rexa, beži T-Rexu! Niko te ne voli! Znaš? I tebi onog gigantosaurusa, niko vas ne voli! Kako je ovde lepo, evo ih Argentivis! Arđi glupi, kako me mrzi Arđi! Kako, beži! Glupi Arđi, niko te ne voli, ni tebe! I tebe niko ne voli! Da li ovde ima Vukovi, da li imamo Dodoji? O! O, drugari, mislim da sam našao Vukove! O, da, definitivno sam ih našao! U redu? U redu, idemo da otmorimo pticu i hvatamo jednog i nosimo ga u bazu. Ajde, Flappy, odmorio si se, vreme je da uhvatimo nekog Vuka, imamo osjećaj da imamo Vuka. U redu, oni napadaju kornjaču, to je dobro. To je dobro, daje mi vreme da regenerišem staminu maksimalno. I sad, pe! I sada kada najmanje očekuju, mi uhvatimo jednog. Da li smo uhvatili? Nismo uhvatili, moramo ponovo. Kako su ga pojeli! Jes, uhvatio sam jednog, drugari, pojma nema koji je level, čak mi ne zanima, idemo prema bazu da ga tejmujemo, glupi Vuk. Ti si mislio, od mene se sakriješ, niko se od mene ne može sakrijeti, glupi Vuk, znaš? Možda samo Gigantosaurus, ali pored njega niko više ne može. Znaš, izgleda kao ovca. Kao ovca izgleda, moramo da se odmorimo ovde. Stamina nam je pri kraju, moramo da ga bacimo negde gde nema pirane. Ili u ovom slučaju ajkule. Bacili smo ga dole. Leti brzo, stani. Stani. Jeste onog u vodu je. U vodu je, drugari, kulira, odmara se. On voli da se kupa. Ajde, kvecale, malo brže puni jer možda se udavi. Ne znam da li zna da pliva. Zna da pliva, drugari, pogledajte ga. Pogledajte ga, jao, dođi ovamo. Dođi ovamo, sad ću te ja odnesem kod mene kući. Pi. Sigurno sam ga uhvatio, jesam. Jes, tako je, kveci. Mislim, Flappy. Tako je, Flappy. Imamo ovcu. Pogledajte ga, original ovca, pazite što vam kažem. I evo nas nazad, drugari, trebalo je jako vreme jer smo morali da napravimo par pauze dok smo dolazili sad. O, lagano, malo na dole, stani, polako, na dole, stani, pusti ga. Dobre, pao je, drugari, u zatvor je, jes, da vidimo šta radi u zatvoru. Sleti, prokleta pticu, sleti. Da vidimo šta nam radi gore. Kako, da li ti se sviđa, koji si level, ej? Ne, nemoj da se ljutiš, ja sam super lik. Level 8 si, nema veze, moramo. Imam 26 strele, još mi je ostalo, da li će to da bude dovoljno? Nemam pojma, idem da napravim još, sigurno neće, kakve sam sreće. Napravio sam 38 metka za tejmovanje. Ili ti strelice, kako ih ja zovem. Ja nešto danas, sa ovom puškom, moram da tejmujem. Druže, what the fuck, kako si jak. Stani polako, ej. Polako, ne napalaj tu ogradu. Na što ti to liči? To sam ja pravio, ne mogu ponovo da je pravim, jako mi dugo treba da napravim. Znaš koliko je skupo, znaš koliko se teško farmuje kamenje, kada nemaš onog ankila, kako se zove. I pao je od 3 strele. Ne mogu da verujem, a preko 200 strele sam na pol gigantosaurusa i ništa mu nije. Sigurno jede meso, idem da mu donesem Prime Meat, imam dole. Prime! Eto ti Prime, evo ti ovo za svaki slučaj i 71 narkotik. Mislim da će da bude dovoljno. I piece of shit! U stvari nisam idut na tebe uopšte, čak mi je i drago što si se pridružio našem logoru ovde, našem plemenu. Ne znam koju reč tražim. Yes, you have tamed a dire wolf, Wulfi, drugari, ime prepuštam vama, a umeđu vremenu će da se zove Wulfi, ti si level 11, jau kako, ne treba mi sedlo, yes, oh my god, i kako je veliki, nisam znao da je ovoliko veliki, yes, kako ćemo da ti izbacimo odavde, u redu, imamo problem,
Ništa, idi nazad, Vulpi. Morali smo da srušimo ovaj deo ovde, jer nije mogao da prođe kroz ona mala vrata, ali zato, Vulpi! Oh my god, ne mogu da verujem da sam tebe uspio da tejmujem. Kako si sladak? Jao, kako si ružan samo. Pričurino jedna, disable following. Disable following. Gde ideš, rekao sam disable following. Pričurino jedna, super si bila, super si bila. Drugari, završit ću ovu epizodu ovde. Stvarno mi je krivo što nismo uspeli da tejmujemo Gigantosaurusa, ali 2 sata sam ga gađao i nije bilo dovoljno i problem je bio na svakih 10-15 metka, on krene da beže na sve proklete strane, ne mogu da ga stignem i topar mu se najverovatnije vrati, fuck! Ne mogu da verujem kako sam samo ljut, ali to je to za danas, hvala vam puno što ste gledali ovaj video, ako vam se svidio i ako želite da vidite još o Dark Survival Evolved, ostavite like ili komentar i vidimo se u sljedećoj epizodi, ćao!